Pa ono što bih pre svega ja želela da kažem je da je rat između kotorskih klanova, odnosno kavačkog i škaljarskog, krenuo pre nekih 10 godina kada je u pitanju kokain, zato što je nestala određena količina kokaina vrednosti više miliona evra. Tada je i krenula, ako možemo tako reći, krvna osveta, odnosno najava i pretnje ubistvima preko čitulja. Svakako više o tome reći će nam Blaža Marković. Pa pre svega, hajde da krenemo od tih krvnih osveta preko čitulja koje ovi klanovi umeju da objavljuju. Da li možemo reći da je ovo krvna osveta i kada bi možda mogli da vidimo kraj tome? Ovde se radi u Španiji, dosta dobro krenulo oko tone i po kokaina, tako da su te dve grupe se razdvojile. One su bile sastavljene od strane vrha tadašnje policije i državne bezbednosti, kao i nekih političara. Tako da je to sada pri kraju toga što svega tiče. Pa znate, kad jednom krv padne s jedne strane, tako počinju osvete, s druge strane postoje neke elemenata i droge, ali mislim da je to neki više sada povraćaj to da se vrati, da sadašnja vlast koja je u Crnoj Gori, sadašnja policija je više za njih poruka da kaže, evo, nismo mi stali, mi smo još živi i tako dalje, ali ima tih elemenata, naravno, nekih osveta što se iz prethodnih vremena dešava. Znam da ima, pouzdano znam među povređenima, pouzdano znam da su to tek regrutovani ljudi pre godine i po dana, da nemaju nikakve veze šta se to dešavalo ispod 10 godina, ali da to više nema više ni sa jednim tim klanom u Kotorskoj Luci, oko Kotora, ta dva sela, da ne postoji više, to su ljudi više sa Bokova, sa Cetinja i tako dalje. Znači, to je samo jednostavno tako je to osmišljeno od strane tadašnje državne bezbednosti, kavači i škaljarci, tako da bi bilo što zanimljivije i za nas, eto, tako da pratimo tu situaciju. Jednostavno smo kao na kladionici ko će pre koga da ubije, tako da je to, nažalost, da li će biti tome kraju, pa bit će kako uhapsi jednog dana Zvicera i da ga dovede pred licem pravde ili već nekako da se reši da se to prekine. Da, ima, u pravu ste, ima elemenata krvnih osveta, da je to sastavni deo toga njihova sveka i tih osveta. Kada smo kod Zvicera, ono što su mediji pričali je da se taj rat između klanova malo smirio kada su uhapšeni Belivuk i Miljković, koji su, kako kažu, ogranak Zvicerovog klana. Da li možda možemo očekivati kraj među ovim klanovima? Ja verujem sada da na neki način dođete do njegove, njegove izve, on bi se slatko nasmeo oko toga. Oni nemaju veze jedno sa drugim. To su to kriminalne grupe organizovane, svako je svoj deo, ima teritoriju i niko se nije, pogotovo oni tamo. Belivuk je pokušao zajedno sa njegovim ljudima da vlada ovde bez pomoći, u svakom slučaju, tadašnje vrha policije. Ne bi mogao to da odradi i da bude, tako da nemaju veze jedno s drugim. To su samo priče nagađane. Ako se za nekog raspitivali, to je bilo na raspitivanju na nekom dnevnom nivou raspada i razmena podataka, odnosno neki ti vidim iz ovog, vidim iz onog, ali da su oni mešali s jednom drugom teritoriju, njima je bilo to dovoljno. Da su trgovali, jesu, sigurno su trgovali za drogu, jer su ovi bili glavni za te stvari, tako da nemamo tu šta da kažemo. Možemo još ovo da naspomenemo, da Kotorskoj Luci ni jedan u to vreme od ta dva klana nije mogao da, ni jedan kapetan, ni mornar da nije prošao njihove obuku, ide se ukrca uopšte i da radi taj posao ako nije dobio zeleno svetlo ta dva klana.